Je, misliš da se ne vidi? Ne? Malo jasnije. E, a pazi, možda da skinemo jedan nos pa da stavimo ovaj možda. Je li to paša? Sve jedno, ne? Mislim, special je pa isto. Da, da, gledaj, nije problem, kad god tu je to tako, se moram. Bolje, ali imamo pešim. Kako ću ga napraviti sada? Koji je ovaj gornji? Pitao sam, piše. Se može danas uzeti ili će ga prišeti? Drilić, bi se mogao danas uzeti gavni, ali kad je šeg, to dobro. To će pitao zbog prije. Da, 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 posljedno sam prazirao. Što bi njega sam? Ajde, ću prav završiti, da god majci mi je, ali možemo to biciklet staviti u nas? Koji hoćeš? Godni, donji, da. Donji, bolje donji.